Dobrodošli u prvu epizodu Reakcionizma, podcasta nastalog saradnjom članova Kluba studenata arheologije i Kluba studenata etnologije i antropologije. Marija Barašanac iz KSE i Marta Borovčanin iz KSA u ovoj epizodi razgovaraju sa profesorkom doktorkom Monikom Milosavljević i profesorom doktorom Markom Porčićem o granicama između nauke i pseudonauke. Monika i Marko se bave pitanjima pseudonauke u arheologiji i drže zajednički predmet pri katedri za arheologiju na Filozofskom fakultetu u Beogradu, na kome obrađuju ove teme. Monika se bavi i pitanjima teorijske arheologije, dok se Marko bavi integracijom statističkog metoda u arheologiji i pitanjem životne sredine. U epizodi ćete čuti o popularnim pseudoarheološkim temama, o tome zašto je nauka kolektivni sport, kao i o metodološkim svaštojedima. Zarad lakšeg razumijevanja određene terminologije koja će se koristiti u toku intervjua, spremili smo kratka objašnjenja najbitnijih pojmova. Evidencija je dokumentacija podataka i materijala na osnovu kojih se izvode teorije i zaključci. Teorija je sistem međusobno povezanih i usklađenih tvrdnji koje nastaju sažimanjem i generalizacijom empirijskih nalaza, kao i smislenim povezivanjem hipoteza i zakona, sve u skladu sa naučnim metodom. Metod je način sakupljanja evidencije koji uključuje pažljivu apservaciju, formulisanje hipoteze i njihovo eksperimentalno potvrđivanje ili opovrgavanje. Hipoteza je predloženo objašnjenje neke pojave koje da bi bilo naučno mora biti opovrgljivo. Empirizam je epistemološka pozicija u kojoj je centralno prikupljanje evidencije kroz iskustvo. Analitički alat i tehnika kojim se mogu analizirati određeni koncepti u nauci. Popperovski kriterijum opovrgljivost. Karl Popper je austrijski filozof koji je stvarao tokom 20. veka. Pre svega je poznat po odbacivanju induktivnog načina zaključivanja u nauci i insistiranju na deduktivnom zaključivanju. Pored toga uveo je takozvani kriterijum opovrgljivosti koji podrazumeva da se prilikom testiranja hipoteze nastoji da se ta hipoteza obori, a ne potvrdi. Što više takvih pokušaja opovrgavanja hipoteza prođe, to je sama hipoteza jača. Diskurs je celina kodifikovanog jezika, to jest vokabulara čije značenje vezano za društveni kontekst. Paradigma je u nauci i filozofiji skup određenih koncepta i načina razmišljanja o specifičnoj temi koji potom daju misaoni okvir za formiranje teorija, metoda i standarda discipline. Racionalnost je pozicija u teoriji saznanja čije je glavno merilo ljudski razum, zasniva se na 18-vekovnoj filozofiji prosvetiteljstva u čijoj su osnovi razum, analiza i naučni metod. Neoliberalizam je ideologija koja nastaje 80. godina prošlog veka i u njenoj osnovi su privatizacija, decentralizacija tržišta i globalizacija. Drevna DNK je bioarheološka analiza koja podrazumeva uzorkovanje lanca DNK iz fosilizovanih organskih ostataka iz prošlosti. Indoevropljani su hipotetička lingvistička i etnička populacija za koju se pretpostavlja da je postala u 3. milenijumu pre nove ere, poznato i kao bronzano doba Evrope, poreklom sa prostora Anatolije, odakle se širila u nekoliko talasa širom Evrope. Samo za početak da kažem da su mi podcast Reakcionizam koji je sastavljen od članova Kluba studenata arheologije i antropologije i pokušavamo zajedno da se bavimo određenim aktualnim temama u našim disciplinama i jedna da kažem prvi stvari kojima želimo da se bavimo je jedna od aktualnih problema i u okviru naših disciplina i u okviru javnosti kada su u pitanju naše disciplina, to je pitanje nauke i pseudonauke. I danas su naši gosti docent dr. Monika Milosavljević i dr. profesor Marko Porčić, koji su tu sa nama da razgovaraju o ovim temama. Oni se oboje bave pitanjima i arheologije i pseudoarheologije i drže zajednički kurs na kom predaju određene aspekte vezane za ove ideje. A oboje opet svako za sebe se bavi nešto drugačijim stvarima. Monika je mahom uplivana u vode teorijske arheologije i pitanje epistemologije, a profesor Marko se bavi time, ali takođe se bavi i određenim pozitivističkim aspektima naše arheološke discipline, tako da sa te strane imat ćemo ovako jedan zanimljiv prikaz i sa strane blagog postmodernizma i pozitivizma, tako da očekujemo da će biti jako interesantno veoma interesantno sve što bude bilo u prilici da se kaže. Tako da sad bih pustila reč Mariji da polako otvori našu diskusiju danas i razgovor. Pa samim time što ste vas dvoje toliko i pisali unutar arheologije, mada i vezano zajedno sa antropologijom, a i držite predmete koji se bave pseudoarheologijom i pseudonaukom inače. Baš zato smo i pozvali vas dvoje da budete u ovom našem uvodnoj epizodi, da kažemo, zbog toga što smo hteli da tu postavimo temelje onoga što ćemo dalje pričati.
I htjela bih da započnem to sa vašim odnosno kako biste vi definisali nauku i pseudonauku, odnosno te granice između njih. Kome god odgovara prvi da ide. Hoćeš Monika ti prvo? Evo, vrlo rado. Ja bih najpre da kažem da smo i kolega Porčić i ja učili se tome šta je nauka, šta pseudonauka, šta je arheologija, šta je pseudoarheologija od profesora Palavestre koji je i zasnovao kurs arheologija i pseudoarheologija na odeljenju za arheologiju Filozofskog fakulteta, a vremenom smo onda i sami se našli sa druge strane katedre da nekako doprinesemo razvoju tih ideja. Sad ovo pitanje koje pitate šta je nauka, šta je pseudonauka je u stvari jako teško pitanje, koliko god da jesmo dugo u tim vodama, ali ajde ako treba da definišemo, da kažem ja vidim nauku kao ljudsku praksu koja nastoji da razume svet oko nas i da ga objasni. Kad kažem svet oko nas, mislim i na prirodne i na društvene fenomene i na njihovo interreagovanje na racionalnim osnovama. Ali sad bi tu mogli da idemo na različite strane dublje. Sa druge strane, kada govorimo o pseudonauci, pseudonauka zapravo se razlikuje od nauke što ne poštuje pravila naučnog rezonovanja i naučnih principa, ali po svaku cenu nastoji da bude kategorizovana kao nauka. Znači, postoje domeni ljudskog znanja, spoznaje koji nisu domen nauke, koji nisu u tom okviru racionalnog rezonovanja, ali su veoma značajni za naše razumevanje sveta, kao što su, ne znam, književnost, različite umetnosti koje pomažu u različitim domenima u našem suočavanju sa traumama, u našem suočavanju sa svakodnevicom i tako dalje, i veoma su važni i validni delovi našeg sveta. Međutim, problem sa pseudonaukom nije toliko u strukturi pseudonaučnog mišljenja, koliko u tome što pseudonaučnici nastoje da budu prepoznati kao naučnici i predstavljaju se na neki način lažno, a zapravo predstavljaju ljušture onog što nauka jeste. Znači, tu su segmenti određenih znanja i određenih delovanja koji su možda nekom laiku se čine kao prepoznatljivi za nauku i naučnike, ali zapravo nije reč o tome, zapravo je reč o nekoj vrsti podvale. Eto, to bi bilo možda za početak od mene, pa evo daj mi Marku reč ako je ideja da i on odgovori na ovo. Tako jeste, hvala. Pa ja bih se samo složio sa Monikinom definicijom, dakle, nauke. Možda bih je izrekao drugačijim rečima, iz druge perspektive, samo sa naglaskom na proveravanje naših ideja o tome kakav svet jeste. Dakle, nauka je sistematično posmatranje sveta, pokušaj da se taj svet objasni kroz proveravanje naših ideja o tome kakav svet jeste. I upravo to što je razlikuje od pseudonauke jeste taj naučni metod, odnosno da konkretan budem, ono od čega bih ja pošao kao razgraničenja, kriterijuma razgraničenja jeste upravo Popperov kriterijum razgraničenja, dakle opovrgljivosti, te bi stoga nauka bila neko znanje do koga smo došli na ovaj sistematičan način i kada je reč o sadržaju tog znanja koje je za sada potkrepljeno, koje za sada nije opovrgnuto. A pseudonauka, ona s jedne strane se ne drži tih pravila, a sa druge strane nije samo problem u nedržanju pravila, odnosno nepoštovanju pravila, nego nudi neka znanja, polazi od nekih stvari koje su naprosto netačne, koje nisu ni na koji način ili pogrešno shvaćene. Sad, Monika je načela tu temu, ja ne mislim da je samo podvala motiv, ona jeste najčešće motiv, postoji čitav spektar motiva i razloga za pojavu pseudonauke, može biti i samo obmana, može biti podvala, finansijski interes, ideologija
veoma često, a ono gde stvari posle, sad kad ovako postavimo, kao što smo Monika i ja rekli, nauka je ovo, pseudonauka je ovo, stvari deluju dosta jednostavno, međutim, vi možete i u okviru same nauke da imate određene zablude, da krenete pogrešnim putem, da se neke stvari naprosto ne znaju, da nisu dobro izmerene. Onda je sad tu teško reći da li je to pseudonauka, da li je to, jer ono što je sasvim sigurno jeste da mnoge stvari koje su se smatrale da su naučno ustanovljene se pokazalo recimo da nisu tačne. Tako da, to je sad ta neka siva zona. Postoje dakle te neke stvari koje ne bih nazvao pseudonaukom, ali nisu naučne u smislu da su ostale kao neke trajne istine. Ali jesu naučne u smislu da su u trenutku kada su određene istraživanja rađena pratile određen naučni metod. Pa da. Tako da kažem, tu postoji ta jedna, neću reći siva zona, jer nije to, nego to je naprosto jedna karakteristika nauke da mi ne možemo sve da znamo naprosto, naročito ne unapred, i da, ali tu je i velika i prednost nauke kao jednog sistema koji koriguje samog sebe. Dakle, ta autokorekcija koja je ugrađena u sistem je upravo ono što nauku čini superiornom u odnosu na druge načine saznavanja sveta. Smem li da se nadovežem na trenutak povodom ove podvale? Da, ja nisam mislila da je jedini motiv podvala i sasvim se slažem sa ovim što je Marko rekao. Ono što sam želela da kažem jeste da za nekog neutralnog posmatrača to što liči na forme nauke, a zapravo nije, bude podvala za tog, nazovimo Da, to svakako, da. Neutralnog čoveka koji pokušava da proceni gde to pripada. I mislim da možda jeste sjajna poenta koju treba da podvučemo, da nauka raste i da se nauka menja i da je nauka kompleksna i da se često pseudonaučnici upravo pozivaju na prethodna naučna znanja koja su u nauci osporena i da ne postoji to razumevanje da to što je jednom bila nauka ne mora zauvek biti nauka i da stvari nisu ni jednostavne ni završene u tom smislu saznanja. Tako da ta je otvorenost vrlo važna karakteristika. To što se u nekim popularnim diskursima stalno govori nauka je potvrdila, a mi znamo da je to potpuno suprotno ovim poperovskim idejama i što ljudi očekuju da nešto bude naučno sigurno, a po tim misle 100% sigurno, onda ih zaprepašćuje, recimo u ovom procesu kada stalno razmišljamo o vakcinama i epidemiološkoj situaciji, što se stvari jako brzo menjaju i to im se čini da je sumnjivo i da nije tipično za nauku, a zapravo mi znamo da upravo ta dinamična promena jeste stalna karakteristika nauke. Da. Ali ono što se čini baš kao jedan od problema pseudonauke, što se čini mi se baš taj moment te, kako da kažem, samo korigovanja koje sama nauka i naučni metod imaju, da je to po mom mišljenju jeste jedno od najvećih kvaliteta nauke, ali kada je u pitanju razvoj pseudonauke jeste jedna slaba tačka, da mi se čini da je to mesto gde se ljudi koji se bave pseudonaukom, da se hvataju baš za te neke momente, to što ste vi sad rekli vezano za vakcine. Dakle, kad se nešto konstantno tako menja, kad se zapravo ogoli kako izgleda naučni metodi, kako izgleda promena određenih naučnih ideja, da su to momenti kada ljudi koji se bave pseudonaukom, ljudi koji su skloni da možda prepoveruju pseudonauci, da su to trenuci gde oni se hvataju da osnaže svoje stanovište pseudonaučno, negde oslabe to naučno. I sad, da imate neko mišljenje, to je možda ovako isto teško pitanje, da li imate neko mišljenje o tome kako taj kvalitet, koji mi znamo da kvalitet nauke, na koji način da on opstane kao takav, a da nekako se izbegne da bude podloga pseudonauci da se razvija na tim mestima gde se naše mišljenja menjaju i da nismo sigurni za neka znanja. Pa to je zapravo jako teško, zato što je to
evo, ja ću od arheologije krenuti, pa možemo da to i generalizujemo. Pseudonaučna objašnjenja, teze, uopšte taj okvir misaon je često daleko privlačniji od onoga što nauka nudi. Mnogi se neće složiti sa mnom, ali ja to sam govorio i na kursu arheologije i pseudoarheologije. Meni je daleko zanimljivije objašnjenje da su vanzemaljci napravili, ne znam, piramide, da uopšte postoje neki vanzemaljci koji su sad tu dolazili, dakle, kao sad imate jednu priču koja je zanimljivija od druge priče. Ili, ne znam, mnogi drugi. Čak i kada govorimo o nekim drugim temama kao što je Vinčansko pismo, meni bi bilo jako zanimljivo da je postojalo zapravo, da neko pronađe pismo. U tom smislu, to je jako privlačno ljudima i onda se sad pravi ta greška da nešto zato što je privlačno se onda prihvata kao istinito. Međutim, imate i baš ovo kad je reč o vakcinama, imate mnogo jače motive od čisto egzotičnosti nečega. Strah. Imate ljude koji igraju na kartu straha. Kaže vam, ako se vakcinišete, ne znam šta će vam se sve desiti, pa zavere, pa, dakle, što je još jedan nivo iznad motivacije od toga da je sad, ne znam, zanimljivije da su sad došli neki vanzemaljci, pa eto, kako bih rekao. Tako da, to je jedna veoma neravnopravna borba u startu. Ja ne znam, ja iskreno ne znam kako se tome, jer evo sad imamo najbolja ilustracija, sad ovo što se dešava sa vakcinama, imamo jednu situaciju koja je zaista, dakle, životi su u pitanju. I evo, nisu našli ljudi način da izađu na kraj sa tim da se to spreči. Ja se slažem da je to jako teško, međutim pitanje je da li treba da odustanemo od borbe i u tom smislu bih rekla da ima načina kako možemo da se borimo. Možda ti efekti nisu drastični i možda neće biti odjednom vidljivi, ali možda mogu barem malo po malo menjati neke stvari. Evo, rekla bih, na primjer, ovo što vi radite, da prilagođavate se jednom novom formom za javnost da se razgovara o ovim temama je neki korak ka tom pristupačnijem razgovoru o tome šta je nauka. Ja verujem takođe da ako predstavljamo nauku javnosti na raznim festivalima nauke, promocijama Filozofskog fakulteta, samo kao neki siguran naučni rezultat koji mi dajemo javnosti, bez mogućnosti za dijalog i interakciju i upuštanje koliko je to moguće ljudi koji dođu da se o tome informišu ili da posete neku izložbu ili neku radionicu, ako im samo dajemo gotov proizvod, možda je teško, zbog toga je potrebno da nekako objašnjavamo kompleksnost tog procesa. Naravno, nije verovatno moguće da sve aspekte tog procesa objasnimo, ali neke možemo da objasnimo i da tako malo promenimo sliku. Dakle, ne može, ako je slika koju dajemo javnosti, igramo se u pesku i nalazimo neke kamenčiće ili kremene alatke ili slično, to mi sami sebi radimo, znači predstavljamo svoju struku na jedan možda banalan način ili možda to jeste adekvatno za, ne znam, decu od 5 godina i slično, ili ukoliko dodamo još neki sadržaj na to ima smisla, znači šta radimo sad sa tim nalazima, kako pričamo dalje priču, ali znači možda moramo da poradimo da integrišemo u proces našeg saznavanja našu publiku. Pa onda možda stvari mogu kroz neki niz decenija da se promene. Eto, sigurno ne brzo i sigurno ne lako. I mislim da nije sve čak ni na nama. Ne bih da uopšte arheologe ili generalno naučnike aboliram od toga da
je potrebno da rade na tome da javnosti objasne šta rade, ali mislim da je dobar deo problema jedno šire društveno okruženje i ne mislim samo u našoj zemlji, mislim generalno koje je, eto, jedan okvir koji nije prijateljski ni kada je reč o medijima koji postoje, ni o konkretnim sadržajima koji idu preko tih medija za nauku i za racionalnost i za prosvetiteljstvo. I mislim da će to biti negde najveći izazov kako, jer nekako mi se čini, sad ne znam, to je možda i iluzija, da je pre bilo drugačije. Sad ja to sad možda nostalgično idealizujem situaciju, ne znam, kad sam ja odrastao, pa uključite televizor, pa sad ne znam, ide vam Opstanak, idu neke emisije naučno obrazovane i vi nemate čak, niste imali tada na 2-3 kanala gde ni da vidite, ni da čujete neke pseudonaučne stvari. Drugo, nauka se vrednovala možda malo ozbiljnije u drugoj polovini 20. veka nego što je to sada slučaj. Tako da mislim da je to veoma značajan deo problema. Zdravo, zdravo. Ovde Marta za jedan intermezzo. Ono što je bitno se zna za epistemologiju je da je filozofska disciplina koja se bavi saznanjem i mogućnostima saznanja. A s tim u vezi epistemska tolerancija podrazumeva poštovanje različitih epistemoloških pozicija. Pozitivizam je filozofska teorija koja podrazumeva da saznanje bilo kakve vrste može da se stekne isključivo kroz empirijsko, to je čulno poimanje prirodnih fenomena. Začetnik pravce, francuski sociolog Auguste Comte, postmodernizam, koji dolazi kao reakcija na modernizam i predstavlja vrstu odricanja modernističkih ideja u nauci. Dakle, to podrazumeva određenu tendenciju relativizacije, naučnih koncepata i naučne prakse i jednu kritiku pozitivizma i prosvetiteljskog racionalizma. Ono što je takođe ključno za postmodernizam je preispitivanje uticaja politike i ideologije u naučnim istraživanjima i zapravo na posmatranje znanja kao društveno konstruisanog proizvoda diskursa i hijerarhija. Ideologija koja zapravo samo predstavlja jedan sistem ideje i način razmišljanja o određenoj temi koji su svi uslovljeni određenim društvenim kontekstom. Kultura koja predstavlja zapravo analitički alat arheološke discipline kojim se zapravo grupišu artefakti iz prošlosti na osnovu određene tipološke sličnosti i prostorne distribucije. Problem ovog analitičkog alata je to što je u prošlosti jako često bila pripisivana određena etnička pripadnost na osnovu materijalnih ostataka. Neolitizacija Evrope, i to je proces naseljavanja određenih bliskoistočnih populacija na prostoru Evrope u periodu neolita. Neolit je neki period mlađeg kamenog doba i traje od nekih 7000 godina pre nove ere, pa sad sve zavisi u kom delu Evrope pričamo, ali najkasnije traje u Skandinaviji do 1700. godine pre nove ere čak, na prostoru Evrope i te populacije koje dolaze s Bliskog istoka u stvari sa sobom donose znanja o pripitomljavanju biljaka životinja i o tehnologijama za meradnje i stočarstva, u stvari koje pre toga nisu bile prisutne među evropskim populacijama. I ovim procesom zapravo dolazi do značajne promene u načinu života u prošlosti. Haplogrupe, i to je koncept koji se koristi u tim genetskim istraživanjima i ono što je bitno razumevanje haplogrupe je alel. Alel je prosto varijanta određenog gena i onda više takvih alela u organizmu koji se nasleđuju direktno od jednog roditelja čine jedan haplotip u organizmu. A onda je haplogrupa grupa tih sličnih haplotipova koji dele zajedničkog pretka. Dakle, u stvari, može se reći da je haplogrupa određena kombinacija alela koji se uvek, određena seta osobina koji se uvek nasleđuje zajedno. I pseudonaučnici se veoma često iz tih razloga oslanjaju na haplogrupe kao na način traženja etničkih pripadnosti u prošlosti. Ali to rade simplifikujući ovaj koncept tako da posluži dokazivanju njihovih veoma često rasijalističkih hipoteza. Naučna interpretacija podrazumeva pružanje objašnjenja i teorije baziranih na određenoj sakupljenoj evidenciji. U procesu interpretacije bitno je baviti se kontekstualizacijom koja u društvenim naukama je jedna vrsta takođe analitičke alatke s pomoću koje dolazimo do konteksta kojim se društvena pojava koju analiziramo
dešava. Termin rekonceptualizacija koji zapravo samo podrazumeva neku suštinsku promenu načina razmišljanja o određenom pojmu. Logička greška podrazumeva nepraćenje logičkih postulata prilikom rasuđivanja. Jedan od najčešćih, na primjer, je ad hominem, koja podrazumeva da se prilikom debate sagovornik zapravo fokusira na samu ličnost sagovornika koji je ispred njega, a ne na njihove argumente. I da zapravo pokuša da opovrgne njihove stave kritikujući integritet njihove ličnosti. I to je do najčešćih logičkih grešaka, ima ih naravno mnogo. Dok je materijalna greška prosto podrazumeva nedovoljnu informisanost o određenoj temi, zbog čega dolazi do davanja prosto pogrešnih informacija. I zapravo korišćenje logičkih grešaka i konstantno pojavljivanje materijalnih grešaka su, mogli bismo čak reći, dva glavna alata pseudonauke. Mislite da je uticalo, samo zanima me dalje da čujem, vezano za tu kao promenu pozicije sada, je li vezano samo do interneta ili je ta promena pozicije nauke povezana sa još nekim drugim stvarima, pošto svakako i drugi ljudi je primećuju kako se menjalo u poslednjih 20-30 godina? Internet je svakako faktor i onako potpuno meni, s jedne strane to kontraintuitivno, očekivao bi čovek da sa većom dostupnošću informacija, znanja, dakle vi sada na internetu možete da nađete skoro sve od naučnog saznanja, da će to poboljšati stepen prosvećenosti, međutim desilo se upravo suprotno. Što govori o tome da su naši modeli, naročito taj prosvetiteljski model kako ljudi funkcionišu i kako društvo funkcionišu, naprosto pogrešni. Ne radi tako. Da, možda vredi dodati, bar za mene je bilo to otrežnjujuće kad sam čula filozofa nauke Steva Fullera koji je rekao da nauka danas ne funkcioniše kroz neku specifičnu novu paradigmu, nego da u neoliberalnom ključu zapravo mi funkcionišemo kao kratkoročne interesne skupine u okviru bablova ili balona projekatskih i da se te skupine raspadnu i da ne može se, kako da kažem, graditi neka velika ideja ako će rad na toj ideji da stane za nauku gledano nakon jednog kratkog perioda i ako će uvesti same aktere tog delovanja, dakle naučnike, u egzistencijalnu neizvesnost. Tako da je meni bilo veoma zanimljivo da u stvari sa tog stanovišta osmotrim funkcionisanje naučnika i da razmislim koliko to utiče i na naše delovanje, mada moram da priznam da mi smo negde u Srbiji još uvek možda privilegovani zato što se nalazimo između tih svetova. Dakle, s jedne strane imamo nekakvu institucionalnu podršku u nekom broju slučajeva, a možemo i da participiramo u tom projekatskom životu nauke. Tako da, ne znam, čini mi se da je i to faktor. Apsolutno da, i meni se čini kao to jako veoma bitan faktor i to kad ste pomenuli sam pomislila odmah taj egzistencijalni aspekt koji ste pomenuli kada su u pitanju projekti, rad na projektima i da je to ono što se većina naučnika oslanja radi prosto svog preživljavanja i življenja. Da li onda, pošto čini mi se da definitivno od kako su počele da se razvijaju i šire i kod nas naučne institucije i da postoje institucije i mesta za zapošljavanje i tako dalje, da je onda došlo do jednog porasta sigurnosne institucionalne naučne mreže i ono u nekom ruku dostaje neko zasićenje u smislu da institucije koje postoje su tu da jesu, na njima rade ljudi koji rade, a sve više i više čini mi se postoji mladih ljudi koji žele da se bave naukom, ali nemaju gde i nemaju kako. I da li mislite da potencijalna neka reorganizacija tog sistema institucionalnog nauča koji trenutno imamo može da pripomogne da otvori više mesta mladim naučnicima da se bave naukom i da na taj način da prosto ne samo da se trudimo da sprečavamo pseudonauku, nego da trudimo i da postičemo nauku tako što ćemo posticati rad mladih naučnika. Kako bi to moglo da se uradi i na koji način? Da li imate neke ideje povodom toga? Da, ja bi se tu vratila na ovu Markovu pesimističnu viziju, da zapravo teško da možemo da očekujemo od pojedinačne naučne oblasti da blista kada se praktično nalazimo
u veoma lošem društvenom stanju generalno kao društvo i da je potrebna drugačija društvena klima da bi se nauka u celini vrednovala, pa samim tim i jedna specifična naučna oblast kao što je arheologija, tako da mislim da je to teško na taj način kao što ste vi sad u ovom intermecu objasnili, ali s druge strane mislim da mladi ljudi danas ipak imaju neke mogućnosti otvorene ka svetu, ka različitim istraživanjima, multidisciplinarnim udruživanjima i da taj put možda nije lak, ali da može da dovede do prosto stvaranja nekih novih znanja i novih kontakata koji nikad nisu tako sigurni, možda kao što su bili u Jugoslaviji, ali prosto to je neka mogućnost za naučni rad u današnjem svetu i nemamo sad mnogo toga od razmišljanja kako je nekad bilo. Definitivno da. Hvala. Kad ste spomenuli interdisciplinarnost, odnosno multidisciplinarnost, naš sam projekat je isto tako organizovan, odnosno studenti antropologije i arheologije sarađuju i može dosta toga da se kaže za benefite interdisciplinarnosti, ali takođe smo hteli da vas pitamo što se tiče pseudonaučnih ideja u nekim interdisciplinarnim oblastima ili pokušajima istraživanja. Da biste mogli da nam pričate o tome, na primjer kada se desi to neko malo gore prenošenje nekih znanja iz određene discipline u drugu kada se koriste i slično. Marko, hoćeš ti? Pa evo da, mogu da počnem. Pa s tim, ja to ne znam da li bih automatski to je možda sad dobar primer te neke sive zone o kojoj sam pričao. Ja to ne bih nazvao pseudonaukom. Evo na što mislim. U arheologiji se u poslednjih 20-aka, naročito u poslednjih 10 godina, izuzetno intenzivirala ta saradnja i primena prirodnih nauka u istraživanjima, naročito genetike i istraživanja drevne DNK. I to je generalno gledano jedan izuzetno pozitivan trend, zato što je omogućio arheolozima da odgovore na neka pitanja na koja naprosto nije bilo moguće drugačije odgovoriti. Dakle, to su bile decenije rasprave oko nekih pitanja kao što je recimo da li je neolitizacija Evrope podrazumevala migraciju stanovništva sa Bliskog istoka ili se radi o difuziji ideja. To je, dakle, debata koja je trajala decenijama i gde nije bilo ključne evidencije koja bi mogla da konačno tu debatu razreši, nego su i jedni i drugi navodili različite argumente, različite evidencije, ali ništa od toga nije bilo da može da konačno razreši to. Ispostavilo se da analiza drevne DNK može to da uradi na nekom nivou i takođe još jedno veoma značajno pitanje nastanka indoevropskih jezika. Dakle, to su ta neka velika pitanja oko kojih su se lomila koplja u arheologiji jako dugo i ispostavilo se da onda drevna DNK tu može nešto da kaže. Sad kad je u pitanju neolitizacija, to mislim da je pozitivan primer donekle, zato što smo zaista dobili odgovor, međutim, do određenog nivoa je to sad, da kažemo, naučno, a od određenog nivoa to, ukoliko slepo počnemo da verujemo tim podacima, dakle, u tom preuzimanju, dakle, kažemo, biolozi koji čuju od nas to dilemu, da li je ovako ili onako, onda oni uzmu i analiziraju uzorke koje mi damo, ne znajući ništa o tome na koji su način ti uzorci dobijeni, koji su sve pristrasnosti vezane za te uzorke, čitav kontekst istorije istraživanja i onda oni to pojednostave i vrate nam opet u našim terminima nešto što, i sad tu dolazi do gubljenja u prevođenju. Recimo oni kažu, to je bila masovna migracija. I evo, kad je reč o neolitu, jeste zapravo to bilo je tu pomeranje ljudi demografskih, dakle to je sasvim sigurno. Međutim, kada vi sada hoćete da se spustite na antropološki nivo i na nivo istorijski,
I ako hoćete da zamišljate nešto kao seobu naroda ili tako nešto, to nije dobro, to nije dobar model, to nije tačno. To ne možete da tvrdite samo na osnovu toga što ste utvrdili da je, ne znam, poreklo ljudi sa rano neolitskih lokaliteta anadolsko ili blisko istočno. Tu dolazi, recimo, i tu je potrebno biti jako pažljiv da bi se onda, da se ne ode u te senzacionalističke interpretacije. To je još vidljivije kad je reč o indoevropljanima i toj staroj debati, dakle, da li su se indoevropski jezici raširili sa širenjem neolita u Evropi ili nekih 3000 godina kasnije sa dolaskom ljudi iz stepe, i onda je urađeno pre nekih 6-7 godina istraživanje jednog gde se pokazalo da postoje ljudi sa stepskim poreklom upravo u tom periodu kada oko neke 3000 godine pre naše ere, i onda je to bio bombastičan naslov i odmah interpretacija, aha, evo, ovo je tačna interpretacija, indoevropljani, već je to sve bilo zapakovano u taj paket tog konkretnog scenarija, indoevropljani su došli, potvrđena je ta hipoteza. Ja nisam se sad toliko udubljivao, to ne kažem da nije, ali postoje tu, mnoge kolege su otvorili mnoge probleme tu. Kakav je mehanizam bio te migracije? Da li je to bilo uopšte migracija, kako mi zamišljamo migracije? I drugo, da li to zaista osporava neolitsku hipoteze? Mnogi se ne bi složili da to osporava. Tako neke stvari iz potrebe da se čak i svoji rezultati promovišu mogu da se pojave i one svakako jesu sporne. Pritom, ovo sve o čemu pričam je nešto što nije pseudonauka, a ukoliko neko uzme da pogrešno interpretira te podatke na još jednom nivou, tipa da prebrojava krvna zrnca i da traži, ne znam, ovaj ili onaj narod u prošlosti na osnovu biologije, Monika je o tome i pisala, pretpostavljam da će ona više o tome imati i da kaže, eto, onda već ulazite u pravu pseudonauku, a kažem, imate jedan ovaj nivo u okviru same nauke kad je reč o interdisciplinarnosti koji može da generiše nešto što nije dobra interpretacija, a to je zato što tako se vi biolozima date nešto što je pojednostavljeno i zapakovano u neku formu da bi oni mogli to brzo, zamislite sad ali to je očigledno jedini način da vi objasnite biolozima koncept arheološke kulture i da to što mi tako brzo etiketiramo, ovo su ti Vinčanski, ovo su ti Starčevački, ovo su ti LBK, ovo su ti Jamnaja, ne znači to što liči da zvuči, čak i kada mi to ne mislimo, dakle da su to sad neki zapakovane kulture, narodi ili šta već, a onda oni urade analizu i onda, evo, pokazalo se da imamo ove individue tog i tog porekla, da pripadaju toj kulturi i kaže, evo, to je sad to. I onda se to zapakuje kao jedna veoma pojednostavljena interpretacija koja ne mora biti tačna. Eto. Da, ja bih se nadovezala na ovo što je Marko rekao, neću dugo, ali mislim da je nekako važno da razumemo da interdisciplinarni odnosi treba da budu odnosi poštovanja, a ne odnosi disproporcionalne moći. Znači, ne treba nekako da se postavimo kao sluškinja, bilo arheologija, bilo antropologija u odnosu na neku prirodnu nauku, nego moramo da razumemo epistemologiju one druge nauke i ta druga nauka po mogućnosti što više da razume ono što mi radimo, tu ćemo doći do najbolje integracije. Ima recimo kolega koji razlikuju interdisciplinarni, multidisciplinarni i transdisciplinarni nivo istraživanja, pa kažu da je interdisciplinarni ono kad imate neku arheološku publikaciju pa na kraju date analize iz fizičke antropologije kao neki apendiks. Znači, to je dodatak ovoj arheološkoj interpretaciji gde su rezultati jednih i drugih nezavisni. Da bi multidisciplinarno bilo da zapravo je istraživački dizajn, celokupno istraživanje osmišljeno zajedno kroz integraciju dve discipline, a da taj transdisciplinarni nivo podrazumeva baš dobro razumevanje epistemologija jedne i druge ili treće strane, koliko god strana ima. Sad mi ovo možemo da shvatimo kao
neku vrstu samo terminološkog razgraničenja u praksi, stvarno zavisi od situacije do situacije. Međutim, koliko god da je problematična, recimo, zloupotreba DNK u istraživanja u pseudonauci, toliko je i problematična negacija bioloških osnova tela koje interaguju. Znači, nekako postoje te dve ekstremne pozicije koje se često sreću i ja bih ukazala ovde da, kako da kažem, nije DNK znak za opasnost. Mnogi sa postmodernih pozicija zapravo doživljavaju proučavanje DNK strukture kod određenih individua ili grupa u prošlosti kao znak za uzbunu, a to ne mora da bude tako i postoje primjeri koji su revolucionarni, naročito su meni zanimljive, na primjer, da se prati migracije ovaca sa Bliskog istoka, da se u stvari radi analiza DNK životinja različitih i da se i o tome govori ili drugih nekih životinja, ali da, ono što jeste problematično i o čemu sam pisala jeste recimo ideje pseudonaučnika Anatolija Kljosova koji se bavio takozvanom DNK genealogijom i čija je ideja Srbi su narod najstariji, Srbi su Arijevci, nema nikakve potrebe više za arheološkim istraživanjima, DNK nam sve otkriva. I on zapravo tumači identitet socijalni kroz tumačenje haplotipova i haplogrupa i to je u principu jako problematično. Ono što vidimo u primjeru njegovih istraživanja jeste da je on neko ko se bavi biohemijom, dakle on je pouzdani naučnik u svojoj oblasti biohemijskog inženjerstva, ali zapravo kad uđe u polje interpretacije prošlosti, baš zato što ne poznaje sve ove kontekste, različite teorijske, metodološke, skele, istorijate istraživanja, simplifikuje podatke kojima operiše i na simplifikovan način ih povezuje. To bi bio jedan problematičan primjer. A opet imam i jedan primjer kad je DNK analiza recimo razrešila neku dilemu i suprotstavila se određenim pseudonaučnim interpretacijama. To je primjer jedne od najranijih DNK analiza u našoj arheologiji. To je bilo prilikom istraživanja u crkvi manastira Manasije kada je pronađen skelet za koji se sumnjalo da li je skelet despota Stefana Lazarevića, a postojala ideja i da je skelet despota Stefana Lazarevića u manastiru Koporinu, da bi onda utvrđivanjem srodstva sa telom mumificiranim Lazara Hrebeljanovića i skeleta u manastiru Manasija utvrdilo se srodstvo na nivou otac-sin i onda sada i ovo pojednostavljeno prepričavanje rezultata te analize, ali dakle na neki način se preciznije utvrdio individualni identitet. Poenta je da sama metoda nije ni nužno dobra, ni nužno loša, nego je zavisno u kontekstu u kome je implementirana i kako je implementirana, treba posmatrati i treba da razumemo u stvari koja su ograničenja određene metode i koje su mogućnosti kako nauka napreduje. Dakle, da ne očekujemo od određene metode nešto što ona ne može da da i da joj onda dajemo neko dodatno mistično značenje, ali da pratimo šta su novine koje se veoma uzbudljivo dešavaju na polju arheogenetike danas. Mislim da je veliki problem sa genetikom taj što, mislim da genetika baš nosi taj teret jedne nauke koja je, tako da se izrazim tim terminima, svakodnevnim kao prirodnija i pozitivističkija i da ljudi generalno, čini mi se da šira javnost ima tu percepciju genetike i gena kao nečeg determinisanog i jasnog i ako nađemo određen gen, ako nađemo određenu haplogrupu, ako nađemo određenu RNK, drevnu RNK, DNK, da ćemo sve tim odgovoriti i potvrditi. A najbazičnije poznavanje genetike nas uči tome da su geni sve osim determinisani, da je genetika vrlo fluidna stvar, da je DNK vrlo fluidna stvar. I u tom smislu, uopšte u ovoj raspravi primene genetike, da li smatrate da je bitno da postoji određena detaljnija i bolja obuka i samih naučnika i javnosti baš kada upitaju sam domen genetike? Pa svakako.
bilo bi dobro, samo ljudi imaju veoma kratku pažnju i za ovo što mi imamo da kažemo, tako da nisam sigurna kako se izlazi na kraj sa tom veoma malim opsegom, malim memorijskim kapacitetom za primanje informacija koje su iz ovog domena. Recenzije su pismeni kritički prikazi određenog naučnog rada koje pišu drugi naučnici. Eugenika je promovisanje ideje o ciljanom poboljšanju ljudske vrste kroz selektivno razmnožavanje kojim bi se iskorenile bolesti, hendikepi i neželjene fizičke osobine. Eugenika je mahom bila alat rasističkih totalitarnih režima koji su neželjene fizičke osobine videli u određenoj boji kože, očiju i sl. Odnos rasizma i rasijalizma. Rasizam je verovanje da se određene grupe ljudi razlikuju na osnovu razlika u fizičkom izgledu i da se te grupe mogu deliti na osnovu superiornosti jedne rase nad drugom. Rasijalizam je pseudonaučno verovanje da postoje dokazi koji mogu da opravdaju i potvrde rasizam. Fizička antropologija je oblast antropologije koja se bavi proučavanjem osteoloških ostataka ljudskih skeleta. Etnografija je oblast antropologije i oblik sistematskog izučavanja pojedinačnih kultura, označava i naučni rad u kojem se piše o nekom društvu ili kulturi, kao i sam proces pisanja rada i istraživanja u kojem se većinski koriste kvalitativne metode. Antikvarstvo je 16-vekovna tradicija prikupljanja zanimljivih i rijetkih predmeta što je dovelo do formiranja zbirki čudesa ili kurioziteta. U antikvarstvu se pronalaze prvi koreni arheološke discipline koja se formira u 19. veku. U suštini htela sam da pitam vezano za to kako napraviti balans između to ogromnog kao nekog autoriteta koji govorenje o određenim naučnim oblastima na pojednostavljen način nosi, a istovremeno nemogućnosti za ovo što ste vi rekli, da se uđe zapravo u kompleksnost samih tih naučnih oblasti, da se i same te neke pojednostavljene ideje koje su najčešće pseudonaučne razbiju. To je baš teško pitanje. Ono što bi bilo idealno jeste da, kako funkcionišu druge, evo, da pokušam da napravim neku analogiju. Mene jako zanimaju dostignuća, recimo, savremene fizike, jer to su neka fundamentalna pitanja u našem svetu i onda sam čitao jako veliki broj knjiga naučno-popularnih na tu temu. I shvatio sam jednu stvar koja je izuzetno frustrirajuća, a to je da vi ne možete zapravo razumeti fundamentalne stvari iz fizike bez poznavanja matematike na nivou koji je prosto prosječnom čoveku, prosječan čovek ga nema. I koliko god da su ta, recimo, pojednostavljenja i pokušaj da se stvari prikažu nekako razumljivim za javnost, koliko god da su oni dobro osmišljeni, koliko god dobro da su, onako, da je uložen trud, ja osjećam da meni pravo razumevanje toga izmiče. Ok, tu je možda fizika izuzetak, jer se radi o verovatno najkompleksnijim stvarima koje naš um uopšte može da shvati. A kad je reč o arheologiji, mi bismo to verovatno mogli mnogo lakše, jer mi pričamo priču o tome šta se desilo u prošlosti, onda kada znamo šta se desilo. Dakle, kada imamo zvaničnu verziju. Međutim, tu sad nastaje problem, jeste što mi najčešće zvaničnu verziju nemamo. Evo, ja sam se poslednjih 5 godina bavio problemom neolitizacije Balkana i na kraju sam došao do toga da zapravo postoje neka 4 moguća scenarija koje se trenutno mogu pomiriti sa podacima, koji su svi prilično različiti. I sad moje neko rešenje je bilo da predstavim sva ta 4. Ja sam favorizovao jedno od ta 4 rešenja, ali istina je da sa trenutnim stanjem istraženosti može da se pokaže, da se argumentuje. Koliko bi sada to možda bilo zanimljivo, ne znam, da izađemo sa tim iskreno, evo ne znamo, sveli smo se na ove mogućnosti
možda bi to bio neki najiskreniji put, ne da kažemo autoritarno, evo ova je, jer ne znamo. Ne mislim da će to ostati zauvek slučaj, mislim da je to u arheologiji pre svega problem stanja i istraženosti, što je reč o veoma mladoj nauci. Jednog dana za neke stvari ćemo moći da imamo i konačniju verziju, da ne kažem, nećemo imati nikad konačnu verziju, ali eto, možda bi neki put za nas bio, s obzirom na to da smo daleko još od tog trenutka da možemo da, ne znam, predstavimo stvari sa nekim visokim nivoom pouzdanosti, kao što može da se predstavi, ne znam, za period Drugog svetskog rata ili da izađemo onda sa tim našim dilemama možda i da ih objasnimo u tekstovi. Sad onda, to je onda problem ovoga što Monika kaže, raspona pažnje. Da li će ljudi hteti to da čitaju, ali to bi negde bilo najpoštenije. Jer sve ovo drugo bi bilo na neki način pomalo nasilno da izaberete jednu interpretaciju jer znate da to nije baš na toliko sigurnim nogama u ovom trenutku. Ako smem da se nadovežem, dakle, povodom ovog što je rekao Marko, ja se potpuno zalažem za takvo transparentno izlaženje u akademsku i širu javnost, jer mislim da to svedoči o određenim specifičnostima naše struke i koje opet delimo sa nekim drugim naukama, a to je da se borimo sa nečim što u filozofiji nauke zovemo pododređenost, u smislu da ista evidenciona osnova može da nas dovede do različitih hipoteza koje su za sad utemeljene, ali nemamo ubedljive načine da jednu od tih opovrgnemo za sada. I ja mislim da to u stvari treba da posmatramo kao prednost, zato što u tom smislu mišljenja naša struka daje jednu kreativnost, kako da kažem, ljudskom svetu i posmatranju sveta u smislu različitih strategija kako se na osnovu materijalne kulture može misliti određena situacija. Tako da ja mislim da je to dobro i da treba da promišljamo prema sličnostima sa strukama koje dele te iste probleme, znači fragmentarnost podataka, njihovu krhkost, pododređenost, njihovu indirektnost, to što imamo veoma različite linije evidencije koje nas vode ka zaključivanju, da nekako se postavimo spram toga, a ne da mislimo kako bi bilo da smo u nekoj idealnoj situaciji. Znači, mislim da krajnje transparentno treba da se postavimo prema tim svojim opsezima i svojim mogućnostima i u tom smislu da bismo mislili o drugim strukama, jer mislim da je tu negde bilo pitanje, ako se ne varam, ja bi prosto podsjetila na ono što mi zapravo stalno radimo, a to je kontekstualizacija prepoznavanja tih teorijskih, metodoloških, epistemoloških skela, zatim stalna provera činjenica, provera izvora, provera literature na kojoj se to zasniva, provera svetova ideja koje dovode do toga da su određene stvari uzete kao činjenice, da li sada rekonceptualizovano ili iz druge pozicije i dalje ih tretiramo kao takve. Znači, to su sve stvari koje nam mogu omogućiti da u tom transdisciplinarnom, interdisciplinarnom, multidisciplinarnom dijalogu možemo bolje da procenjujemo zahvaljujući tim mehanizmima. Kako biste posavetovali i ljude koji nas slušaju da prosto podelite s nama kako vi to radite, kako vi o tome razmišljate, kada su u pitanju te granice naučnog i pseudonaučnog, koji su to dobri analitički alati kojima možemo uvek, kako nismo sigurni, da određene listu čekiramo i kažemo dakle, možemo na ovaj način negde da jedno smestimo negde, a drugo drugde. I da li to uopšte možemo tako da uradimo? Pa ja bih tu dao na izgled jednostavan savet, to je uvek se vratite poperu. Dakle, uvek postavite pitanje da li je to proverljivo, odnosno da li se može opovrgnuti. Jer čitava
filozofija metoda nauke se može svesti na to da li vi vašu ideju možete empirijski da proverite. U principu, i naravno važno je da li možete, kako radite konkretno istraživanje, da li možete to praktično da uradite u ovom trenutku. Arheologija je tu posebno problematična i tu se krije taj, kažem, sloj nečega što nije pseudonauka, to ima veze sa našim korenima i kako smo nastali kao humanistička disciplina i uopšte standardima zaključivanja, a to je da se najčešće i ta pravila ne poštuju i da smo mi veoma brzi ka pristrasnosti, ka potvrđivanju. Ja se sećam, ja sebe ne izuzimam uopšte od toga. Meni je bilo jako zanimljivo i privlačno i mislio sam da je to dovoljno, sećam se još dok sam studirao, pa Leroy Guran i njegova interpretacija praistorijske umetnosti i praistorijske religije, gde je on posmatrao pravilnosti u distribuciji određenih motiva na, sad koliko se sećam, od različitim mestima u pećini, pa je zaključio da postoji muški i ženski princip, jer neke životinje se javljaju na ispupčenjima, neke na udubljenjima. Sad davno je bilo kad sam to čitao, verovatno pojednostavljujem, nadam se da nisam nešto iskrivio. I onda je to interpretacija bila, aha, eto tu imamo kodifikovan sistem komunikacije, koji odražava tako muški i ženski princip. Dakle, to je bila neka strukturalistička interpretacija i meni se to veoma dopalo. Evo, ima smisla. Međutim, kada pogledate, ali ne, to nije testirano. Dakle, to je formulisana hipoteza na osnovu observacija, a u arheologiji nam je najčešće to standard zbog te humanističke tradicije i te nenaučnih, delimično nenaučnih početaka, uopšte kako je akademski, gde je arheologija odrastala, da eto, da nam se inteligentnost hipoteze i interpretacije, da nam to nekako zameni ovaj deo njene provere. I sad, evo, skoro sam na času imao raspravu kada sam rekao da te stvari uopšte koje ne možemo proveriti, uopšte ne treba njima i pričati. Ali kako ćemo onda, jer mnoge stvari onda ne možemo ništa drugo nego da spekulišemo o njima. Pa, ne možemo, onda njima ne možemo ništa da kažemo. To zvuči veoma surovo, ali sa stanovišta naučnog metoda je jedino tačno. Tako da, vratite se uvek poperu i kuda vas to odvede, makoliko, dakle, ako zaključite da ne možete ništa da kažete o nečemu, onda ne možete ništa da kažete. Trenutno. Ja bih rekla da je veoma važno da se zapitamo ko je onaj koji tvrdi, u smislu da vidimo da li je polje njegove ekspertize to čime se bavi u određenom tekstu. U slučaju recimo ovog Anatolija Kljosova, znači ako je on diplomirao hemiju ili biohemiju na Moskovskom univerzitetu sasvim regularno, u okviru regularne institucije, možemo očekivati da su njegova znanja iz tog domena, ali ne možemo očekivati da su njegova znanja iz arheološkog domena. Znači, mnogo pseudonaučnika su ozbiljni matematičari koji ili manje ozbiljni, nije važno, ili ljudi koji su završili, ne znam, ekonomiju, mašinski fakultet, ali misle da im to daje nekakvu opštu ekspertizu da se bave istorijom ili arheologijom i upuštaju se u te interpretacije. Znači, to bi bilo prvo što bi ja gledala, da li ta osoba je edukovana da o tome govori. Što ne znači da ljudi koji nisu ne mogu o tome da govore, ali to bi bila neka prva tačka za sumnju. Oni koji jesu su nužno u pravu. Da, sasvim je u pravu, Marko. Dakle, to bi bila neka prva stavka. Zatim bi posmatrala logičku koherentnost, znači da li osoba je konsekventna u tome što tvrdi, da li pravi logičke greške, da li pravi materijalne greške, kakav je korpus literature na koje se poziva, to bi bili neki tehnički aspekti koji su zgodni za početak da vidite da li se neke crvene lampice pale povodom pseudonauke, da li su tu neki česti tropi, neke česte teme koje su tipične za pseudonauku, da li se one ponavljaju u tom tekstu, to bi takođe
bilo indikativno. Sad kad smo kod ovih pitanja na koje se ne može odgovoriti, ja sam tu mekša struja nego Marko i ja mislim da mi treba da pričamo o tim pitanjima na koje za sada nemamo odgovor, ne tako što ćemo dati neke nepostojeće odgovore, nego da u stvari govorimo o njima kao otvorenim pitanjima, ne bismo li razvijali i pokušavali da razvijamo metode koje nas vode u pravcu pokušaja odgovora na ta pitanja. Jer ako ih nekako potisnemo kao struka, onda zapravo ni naša buduća struka se ne usmerava da nekad odgovori na ta pitanja. Zato ja mislim da je važno i ta pitanja za koje sad nemamo kapacitete da odgovorimo prema svojim metodama i tehnološkim dostignućima, da ih ostavimo otvorene i da ih ostavimo prisutne, ali to ne znači da treba nekako lažno da ih predstavimo kao da znamo kako bismo odgovorili na ta pitanja. Ali ne treba ih ni ignorisati, zato što mi se čini da baš kada ignorišemo takve stvari, da onda one budu dobra podloga za razvoj pseudonaučnih ideja i pseudoarheoloških. A ono što sam takođe htela da sada pomenem, kad se pomenuli logičke materijalne greške, i naravno moram pomenuti svim uvek omiljenu emisiju Ancient Aliens, ili tako? U kontekstu toga da je očigledno arheologija vrlo primamljiva nauka za stvaranje pseudonaučnih ideja, tako da neko moje prvo pitanje je zašto smatrate da je arheologija toliko primamljiva, a na to bi se onda dovezala pitanjem da li možemo očekivati onda od šire publike gledalaca da, na primjer, kada gleda Ancient Aliens, lovi logičke greške, na primjer, ili tu nešto možda drugačije treba pristupiti. Šta mislite o tome? Marku, dajem to teško pitanje. Da li može da lovi logičke greške? Pa ja mislim, gledajući u poslednje vreme taj Ancient Aliens, mislim da neko ko je iole kritički orijentisan da može čak i to, zato što su te interpretacije toliko u nedostatku bolje reči i lepše reči, glupe. Kad pogledate na nivou koherentnosti, dakle, te priče, šta su motivi tih vanzemaljaca, dakle, tu kad pogledate, to bude stvarno, posebno kad oni to razotkriju, kao neki loš film, neka loša priča, pa na tom nivou već neko može da kaže A zašto je primamljivo? Pa zato što ljudi jako malo znaju o tome, zato što prošlost nije nešto što se direktno može opaziti i onda je prosto kao mehanizam pričanja priče, zna se, najbolje moguće smestiti nešto u neku daleku prošlost. A long time ago in a galaxy far, far away. Odmah ste kupljeni, jel tako? Time da se nešto dešavalo davno, da je... Tako da ta privlačnost je meni potpuno razumljiva i nekako je, ajde da kažem, saglasna sa ljudskom prirodom. I možda bi najbolji način za Ancient Aliens bio da se prave dokumentarci kakvi postoje. Postoje zaista odlični dokumentarni filmovi o istim fenomenima, samo gde će ljudi da iz struke bila je, ne znam sad na kom kanalu, onaj Time Team, na primer, emisija gde s tim su tu čak nisu bile, što je možda još jedan korak napred. To nisu čak bile ni neke egzotične, spektakularne teme tipa Stonehenge, piramide, nego pretpostavljam da znate o kojoj emisiji pričam. Dakle, to su sad tim arheologa koji iskopava na različitim mestima u Engleskoj, lokaliteti, rimski lokaliteti, preistorijski lokaliteti, kažem, ne nužno oni najpoznatiji, niti su to sad neka nužno velika pitanja, gde se lepo video proces arheološkog istraživanja. Eto, tako neke forme bi bile najbolji način da se ljudi upoznaju sa arheologijom i rezultatima, ne samo rezultatima arheologije, nego i procesom arheološkog istraživanja, jer onda to deluje najbliže nekoj zanimljivoj detektivskoj seriji, forenzičkoj seriji, kada sad, ne znam,
šta se radi sa iskopanom keramikom, šta se radi sa iskopanim skeletima, ali ne na nivou, ovo što je rekla Monika, sad igramo se u pesku, nego gde zaista stručnjaci pričaju koje informacije, na koji način o tome dobijaju, a da postoji, s tim što to ne mogu da urade arheolozi, to mora da uradi neko ko je filmski i televizijski pismen, jer taj deo dramaturški, montažerski mora da radi opet neko ko je profesionalac iz tog posla, dakle da bi to onda dobilo jednu formu koja može da predstavlja neku protivtežu ovim budalaštinama. Eto to. Ja bih dodala jednu čudnu perspektivu, a to je da recimo mi kao arheolozi parazitiramo na jednoj staroj ljudskoj potrebi da stvara priče o materijalnim ostacima iz prošlosti, jer kao što arheološka istraživanja pokazuju, ljudi iz prošlosti su imali svoje priče o prošlosti mnogo pre nego što je arheologija, pa čak i antikvarstvo bilo na vidiku, i o tome fenomenalno piše Alan Schnapp. I meni je to u stvari jako inspirativno kada mislim da smo u stvari mi samo nastavak te duge tradicije koja je obično podrazumevala mistifikaciju određenih mesta, i o tome recimo etnografija puno govori, nad ruinama različitim ostacima starih gradova, mesta i tako dalje, i na prepoznavanju i reupotrebi određenih starijih lokacija u poznim vremenima i tako dalje. Tako da u stvari je zanimljivo da je ta možda potreba za pričanjem priča o prošlosti na bazi materijalne kulture jedna opšta ljudska potreba i da smo mi samo specifični zračak u toj artikulaciji te ljudske potrebe da priča priče o prošlostima na osnovu materijalnih ostataka. Kad smo kod mistifikacije u arheologiji, što ste spomenuli, odnosno kroz istoriju i unutar toga što ste vi rekli, te tradicije pričanja priča o prošlosti, na koje načine mislite da je moguće unutar same discipline da se bori neko ili mi zajedno kao određena grupa naučnika protiv pseudonaučnih ideja? Naprimjer, i ono što je spomenuo profesor Porčić u smislu ta siva zona i neke ideje koje su nekada bile dominantne i smatrane naučnim i tačnima, sada su izgubile to. Ja mislim da odgovor na to su standardi, procedure i epistemska tolerancija. Znači, to bi bili neki moji postulati koji podrazumevaju da, dakle, postoji nezavisna provera uvek. To se najčešće manifestuje, ne znam, u naučnom radu kroz dvostruke, slepe recenzije, dakle, autori ne znaju ko je recenzent, recenzenti ne znaju ko je autor i tako dalje, iako i tu ima nekih prigovora i različitih primedbi na takve pristupe, ali, kako da kažem, što više nezavisnih, triangulisanih ocena naučnog rada i kritike unutar kruga, što više interakcije naučnika, znači ne ostati samo na jednom departmanu i funkcionisati samo unutar njega, već susretati se sa drugim ljudima, sa drugim disciplinama, i sam čovek u takvim situacijama uočava, pa vidi, ovo kako ja radim nije baš najbolje, i sam rekalibrira zapravo to što je rekao. Takođe, ono što je nužno i što veoma dobro znamo, teorija, metod, evidencija. Znači, ako vi imate pun uvid šta je u vašem radu to, šta je vaša teorijska perspektiva, šta je vaš metod, šta je evidencija, i nešto što bi preporučila, ajde ovako, u ovakvom stanju arheologije danas, koja je meni divna zato što podrazumeva različite tehnološke pristupe, znači implementaciju, ne znam, GIS-a, lidara, različitih mogućnosti za spoznavanje, zatim različitih, ako hoćete, društveno-naučnih, humanističkih uglova, a i prirodno-naučnih. Znači, ja mislim da je dobro da smo mi na toj mreži različitih pristupa znanju i da onda možemo da budemo
metodološke omnivore ili metodološki svaštojedi i da tim upoznavanjem različitih drugih pristupa možemo da budemo inovativniji u smislu da pronalazimo i neke nove metode za rešenje starih ili novih problema. Ja bih samo da se nadovežem na ovo što mislim da je, dakle, apsolutno se sa svim slažem što je Monika rekla, a posebno bih naglasio ovo što je Monika pomenula, a to je kritika i učestvovanje. To je nešto što sad, pa dobro, postoje konferencije, postoje. Međutim, u našoj akademskoj zajednici čini mi se da toga dosta, kad je reč i arheologija, možda i društvenim naukama šire, nedostaje. A to je upravo ta kritika i negativne recenzije i jedna pa čak i oštra debata. To može da bude ovako dosta neprijatno, ali mislim da je to najbolji način. Dakle, da najgore je kada postoji ili neka fiksirana hijerarhija, jer nauka je ipak i društvena delatnost, pa onda se sad tu zna kome šta sme da kaže i onda sad tu postoji jedan ili dvojica autoriteta, ovi ostali sad ćute i onda to tako prosto da nema disonantnih tonova, ili gde ljudi svako radi svoje, ne meša se onome drugome u posao i onda tu nema ni kritike, ni bilo kakve razmene. Dakle, to je nešto što zapravo suprotno od toga treba raditi i stalno biti u debati, dakle ne organizovati konferencije gde će ljudi tapšati jedne druge po ramenima, nego se sukobljavati i naravno ne fizički i ne lično, nego idejno, dakle idejama. To je nešto što čini naučnu zajednicu živom i što je možda jedini način da se te pseudonaučne ideje, jer kada se nešto socijalizuje, kada se izloži kritici, ne mora da znači da akoliko više ljudi misli drugačije od vas da su oni u pravu, ne mora nužno to da znači, što bi rekao Orwell, društveno zdravlje nije stvar statistike, ali je dobro da čujete šta drugi ljudi misle i da ako misle nešto drugačije, da preispitate svoje stavove. Neka vi opet dođete do zaključka da su oni tačni, ali ajde makar ih preispitajte. Tako da mislim da je taj društveni život nauke koji pre svega kroz kritiku i stalnu diskusiju i debatu veoma, veoma važan i možda ključan da bi se unutar discipline neke stvari razrešile i sprečile. Najbolji primer za to je, sad evo, ni Monika ni ja nismo učestvovali u tome lično, to se dešavalo dok smo bili studenti, ne znam da li se sećaš, Monika, u Narodnom muzeju onog skupa o Vinčanskom pismu, gde je prosto, moj utisak je bio, ja sam to kao student slušao, da su neke stvari koje su tako dugo potiskivane, gurane po tepih, eksplodirale u tim diskusijama, ali je to bilo katarzično na neki način, jer sad, ne znam, vi da li ste slušali arheologiju i pseudoarheologiju, profesor Polavestra je držao predavanje na tu temu, šta je sve dovelo do onog skupa u Novom Sadu i izložbe, i posle je bio skup Srpskog arheološkog društva u Narodnom muzeju, gde je došlo do veoma žestoke rasprave prvi put o svemu tome, gde je onda to zapravo se sve izlilo što je nekako potiskivano, a to je dobra stvar i to treba stalno da se dešava, da ne bismo onda dolazili u situacije da se napravi izložba pod pokroviteljstvom Srpske akademije nauke i umetnosti o Vinčanskom pismu. Tako da, mislim da je to jedna od najvažnijih stvari kad je reč o preveniranju ili adresiranju pseudonauke u okvirima discipline. Da, tu je još i važno, ako se pozovemo na Popera i na
principe, recimo, Popperove debate, jeste da u stvari postoji polje dijaloga, a ne da mi formalno, ja govorim jedno, recimo Marko govori drugo, a zapravo se ne čujemo. Ako je takva pozicija, to je ponovo problematično. Znači, naučnici bi idealno trebalo da promisle o tome šta je argumentacija drugog i da protresu prosto tu svoju poziciju na bazi onog što su čuli od drugog, pa čak možda se to neće promeniti, ali jednostavno ako postoji zid u polju debate, onda to je samo formalno, a ništa se ne dešava. A zapravo jedini način kako nauka raste jeste kroz iterativne procese konstrukcije i dekonstrukcije starih nekih skela znanja, da tako kažem, odnosno kroz stalno ponavljanje i pokušaje da dođemo do nekih novih rešenja, a nauka jeste u suštini kolektivni sport i zato je komunikacija među naučnicima izrazito važna i izrazito je važno da niko nije u poziciji straha, marginalizacije u odnosu na hijerarhiju struktura u nauci i tako dalje, odnosno da može otvoreno da govori o svojoj argumentaciji, ali takođe ni marginalna pozicija nije opravdanje da se lupetaju gluposti samo zato što se govore iz marginalne pozicije. Znači, stroga mora biti ocena bez obzira na pozicije, jer nauka to zahteva. Tako da, eto. Lično, hvala vam. A kada je u pitanju izlaženje van samih okvira discipline, dakle, kada pričamo o toj nekoj prezentaciji javnosti, komunikaciji s javnošću, koji je najbolji način da mi kao naučnici, arheolozi i antropolozi iskomuniciramo sa tom javnošću i da predstavimo znanja naučna, tako kakve jesu, kao naučna i kao zanimljiva u biti, jer uvek će neka pseudo-naučno znanje, čini mi se, biti zbog te mistifikacije nekako ljudima prijemčljivije i koji je dobar način zapravo te naše komunikacije i tog, da li zapravo sve to o čemu pričate kao mehanizmima unutar discipline, kao što je kritika i učestvovanje i tako dalje, da li su to neki mehanizmi koji mogu da se primene i van discipline u smislu ka javnosti, da javnost može da učestvuje na neki način i da, mislim, idealno jeste nauka otvorena kritici kroz publikacije, otvorena kritici javnosti, ali neki još praktični način, da li postoji? Uključivanja javnosti, da. Ja sam tu dosta pesimističan, jer mislim da definitivno ovo što unutar discipline treba da bude mehanizam, da to ne može da bude mehanizam za javnost, jer javnost naprosto nema ni vremena ni strpljenja da isprati sve to. Prosto je, ne mogu ni ja da ispratim debate u nekoj drugoj nauci, ma koliko da me zanimalo sve to. Bojim se, mislim, sad to je možda, bojim se da je možda jedini način neka vrsta marketinga, što se meni ne dopada, meni se to ne dopada, jer se svodi na neku vrstu reklame, ali možda je to jedini način da ljudi obrate pažnju. Kažem, ne, u ovom okviru sada kako je, to, bojim se da ljudi neće na racionalnim osnovama da prihvate. Eto, najbolje što sam mogao da smislim je ono što je meni bilo zanimljivo, ne mora da znači da će nekom drugom biti zanimljivo, je kroz, eto, te dokumentarne filmove, serije, ali koliko to ima uticaj, to ja ne znam. Bojim se da ne velike. Što ne znači da prosto treba odustati. U smislu da ako vas neko lično pita ili ako se vi nađete u prilici da nešto kažete, da vi treba da to kažete. Sad, ono na što ja ne mogu da se naviknem, ali to je moj problem, sad psiholozi su radili neka istraživanja i sad imate, ne znam, za teorije zavere, pričala je koleginica Iris Rešelj o tome kako se tome suprotstavljati.
da ne treba se direktno konfrontirati, da treba ići nekim drugim putem. Ne znam, mislim da nam za to onda treba očigledno edukacija. Jer ja kao arheolog ne umem da kažem šta je najbolji način komunikacije s javnošću. Ono što bih ja voleo, očigledno da nije. Eto. Očigledno da nam i tu treba metodologija. Dakle, Pa da. Naša metodologija ne odgovara na to pitanje, ali ja bi i tu da nam pomogne metodologija koja može da odgovori. U međuvremenu, ja mislim da ne možemo tako u globalu da kažemo šta je najbolje za širu javnost, nego da u stvari imamo neke target grupe. I ja bi bila skromna u svojim ambicijama, pa bi rekla, ako bi nas dobro razumele kolege s Filozofskog fakulteta, to bi za početak za mene bilo dosta. Ili kolege sa drugih bliskih departmana, sa, ne znam, Prirodno-matematičkog fakulteta i slično. Ako nas oni shvataju, a mislim da tu ima potencijala da nađemo nekakve zajedničke metodološke veze, istraživačka pitanja, ciljeve, da bi to već bilo dobro, jer ono što mi najčešće dobijamo kao pitanje od svojih veoma visoko obrazovanih kolega, sjajnih u svojim poljima istraživanja, jeste da nas pitaju šta ste lepo iskopali. I ako najbolji među, ne znam, filozofima i sociolozima očekuju, ili čak i antropolozima, upravo da smo mi nadležni za nekakve sjajne, estetski dojmljive nalaze i ništa drugo, onda zapravo hajde da krenemo od toga, od tih ljudi što su naša porodica u tom nekom profesionalnom smislu, i ako postignemo neko bazično razumevanje kroz razgovore sa bliskim oblastima, onda možda možemo da se obraćamo i nekoj široj javnosti na neke specifičnije načine, ali prvo nam treba možda koalicija sa oblastima koje dele neke slične probleme i slične dileme, iako je arheologija prilično posebna u tom domenu, možda najsličnija, ne znam, geologiji u pogledu svojih metodoloških problema. S tom razlikom da je, meni se čini, makar u percepciji javnosti, arheologija daleko zanimljivija od geologije. Sad, to je s jedne strane prednost, a s druge strane je i mana, upravo zbog toga što onda privlači i pseudonaučne interpretacije. Da. I možda možete da nam kažete ovako da pred kraj neke zanimljive ili manje zanimljive, kakve god da su vaše emocije ka tome, pseudonaučne ideje koje se susrećete kako na radnom mestu, tako i van njega. Pa ja bih rekla da se na radnom mestu ne susrećem mnogo sa pseudonaučnim idejama. Uglavnom mi živimo u jednoj prilično dobroj atmosferi na odeljenju za arheologiju, pa čak i studenti vrlo brzo postignemo konsenzus oko stava prema pseudonaučnim idejama. Ono što mene najviše zapanjuje u nekakvom svakodnevnom životu jeste rasizam i davanje naučnih temelja određenim rasističkim pogledima na stvari i rasijalističkim, ajde preciznije da se izrazim, tako da to mešanje različitih fenomena i pozivanje na nešto što je odavno osporeno u nauci, to mi se čini kao duboko problematično i sa opasnim posledicama u nekoj našoj društvenoj stvarnosti. Pa da što se tiče... Kažite, izvinite. Ne, recite vi. Pa ne, samo ću odgovoriti na isto pitanje kao i Monika, ali pošto vi imate pod pitanja, sačekat ću. Samo sam htela, što se tiče tih nekih rasijalističkih ili biološko-esencijalističkih priča, zanimljivo je takođe uzeti u obzir koliko su se one planski koristile takođe i institucionalno podržavale unutar same nauke, da se na određeni način interpretiraju i zaista bez nekog naučnog utemeljenja, na primjer, govori o nenasilnosti Vinčana ili, na primjer, vi ste pisali rad o profesoru Srejoviću i njegovoj, kad smo bili centar
Središte sveta. Središte sveta, jeste. Da, tu se razne stvari mešaju, ajde tako da kažemo. Znači, arheologija može da bude sjajna baš zato što je na tom čvorištu, međutim, ako nema mnogo referenci u tekstu, kao što u tom tekstu nema mnogo konceptualnih pozivanja i pozivanja na određene, na literaturu i tako dalje, onda ta konstrukcija može pomalo da bude sporna kada se svi ti podaci povežu ka jednoj ideji kad smo bili kulturno središte sveta, ali ja ne bih rekla da je Srejović išao ka toj biologizaciji identiteta, znači on je više operisao u tim domenima kulturnog kontinuiteta i duhovnog kontinuiteta, što takođe ima svoje ozbiljne propuste, ajde tako da kažem, u argumentaciji. Sad kad je reč o biološkim aspektima, mislim da je jako važno da postoji razumno razumevanje zašto su važni biološki aspekti ljudskih tela, jer su oni naša prednosti, ograničenja i tako dalje, i da nekako ne treba da tabuiziramo u naučnom smislu proučavanje toga. Sad, naravno da postoji čitav istorijat, naročito u kontekstu, ne znam, nemačke antropologije, specifično fizičke antropologije, eugenike i tako dalje. Dakle, postoji aspekt koji je jako problematičan u smislu kako je fizička antropologija ili kako su je zvali rasna antropologija prosto učestvovala u određenim ideološkim svetovima ideja. I sada je problem ako se te ideje nekako nasilno izvuku iz tog konteksta i ubace ponovo u nekakav savremeni interpretativni kontekst, ali nekako ne treba da budemo stavljeni u poziciju da se zbog toga odreknemo proučavanja bioloških aspekata tela. Samo treba da znamo dokle idu biološki fenomeni, a gde kreću socijalni i gde su oni tako umreženi da je jako teško proučavati tu interakciju biološkog i socijalnog. Jer u principu kada nemamo ograničenja tela, recimo starosti i bolesti, drugačije promišljamo isti svet u odnosu na one ljude koji imaju drastična ograničenja u pogledu nekakvog nedostatka telesnog i slično. Tako da treba dobro da razumemo i zato su nam bioaspekti arheologije veoma važni, ali opet moramo da budemo kritični prema tim lošim tradicijama, da kažemo u osnovama disciplina. Mogu ja samo da ostanem još na ovoj temi pre nego što odgovorim na vaše pitanje, zato što Monika je zaista, žao mi što se ja nisam setio rasizma i pitanja rasa, jer to je upravo odlična ilustracija, to bi bio ekvivalent recimo onoga o čemu sam pričao, zašto ja ne mogu da razumem fiziku do kraja, zato što nemam matematička znanja da bih razumeo u srži najkomplikovanije fizičke koncepte. Problem rasa je možda jedini delimično ekvivalentan problem, dakle to je nešto što je toliko ljudima kontraintuitivno, dakle oni vide, vidi ova ima crnu kožu, ova ima ovakvu kožu i to objasniti zašto je to iluzija u smislu da postoje biološki i odvojene ljudske grupe, zahteva toliko objašnjenja, dakle to je toliko jedna komplikovana priča, nije toliko komplikovana kao za ne znam, kvantnu fiziku, ali možda najbliže tome, dakle da se ljudi ubede da je ono što vide svojim čulima jedna velika zapravo iluzija i naročito zaključci koje iz toga izvode. Eto, to bi možda bio primer jednog od najkompleksnijih, a najvažnijih, zato što posledice interpretacije rasa, odnosno rasizma, uopšte objektifikacije, to su stravične, to ima direktne posledice po živote ljudi, negativne. Sad da se vratim na pitanje ovo pseudonauka na radnom mestu,
Pa ne, tu isto složio bih se sa Monikom, ne mogu da se setim bilo čega sličnoga. Šta je bilo drugo pitanje, pseudonauka? Pa koji su neki primjeri pseudonaučni ili pseudoarheološki van rada, dakle ovako, neki vaši omiljeni ovi primjeri koji smatrate da su bitni trenutno ili aktualni u društvu sada? Pa sada što se tiče pseudonauke, teško šta aktuelnije od ovog antivakserskog pokreta, a kad je reč o aktuelnosti pseudonaučnih tema, one nekako, u našem društvu govorim, one nikada nisu aktuelne u smislu da su popularne na taj način medijski, kao što je recimo sad kad bih uporedio sa ovom pričom o vakcinama. Dakle, ja ne mogu da se setim takvog slučaja ni kad je reč ni o Vinčanskom pismu. Dakle, ajde, tu bih one koje su najpopularnije jesu one koje su povezane sa nacionalističkom ideologijom. Međutim, ni te teme nekako ne dobijaju tu vrstu reflektora i pompe kao sad što imamo recimo sa antivakserskim pokretom. Međutim, one su nekako stalno prisutne. One su toliko, naročito ta priča sa Vinčanskim pismom, to je toliko sad nekako postalo opšte mesto, toliko utkano da je prisutno na taj mnogo opasniji način. I generalno te naše teme pseudonaučne imaju nekako loše dejstvo na duge staze. I manje opipljive kao recimo sad kad je reč o antivakserskom pokretu gde ljudi se razboljevaju, umiru jer se ne vakcinišu. Ovo je nešto što onako ima dugotrajno odloženo dejstvo jer truje društveno rasuđivanje kod ljudi i onako nekako veoma lako se uklopi kada se politička situacija poklopi, kada treba aktivirati neke nacionalističke sentimente, onda to nekako se samo, ali opet nikad to nije u prvom planu, nego se samo onako lepo nakači na to i klizi na tome. Takav je moj doživljaj. Dakle, neće niko da animira ljude da idu u rat sa nekom drugom etničkom grupom na priči o Vinčanskom pismu. Ali će ta priča o Vinčanskom pismu, o ne znam, genetici, koja je čija zemlja, veoma lako na tu priču će veoma lako da legne sad neka politička priča koja poziva na, ne znam, mržnju, koja podstiče sukob i slično. Tako da ja tu vidim, dakle, tu dugoročnu i dugotrajnu opasnost kada te stvari postanu normalizovano, kada postanu deo nekog opšteg znanja. Evo, ja sad koristim taj termin Vinčansko pismo. Ne postoji Vinčansko pismo. Dakle, to je samo tema, koja je pseudonaučna tema, a zapravo se priča o njoj, kada se priča o njoj, naravno vi i ja to znamo, ali termin postoji, reči su termini, jezik je strašno moćan i to kada jednom uđe, to teško izlazi. Da, Marko je sasvim u pravu, kad bi te nacionalističko-ideološke konstrukcije ostale bez tog lepila, što su ove male priče, one bi se možda i obrušile. Ali zapravo mi konstantno podmazujemo odnosno pseudonauka podmazuje da ta cela konstrukcija opstaje, tako da u smislu veličine tih narativa oni nisu jako vidljivi, prisutni, ali su suštinski zato što drže te velike narative na okupu i stalno ih osvežavaju novim perspektivama, vidi nova nauka, vidi to je nama u krvi, to je u našoj DNK, zna se, otkrilo se i tako dalje. Tako da nekako prilagođavaju tu opštu konstrukciju takozvanim nekim novim perspektivama i onda zato deluju i autentičnije i tačnije za neko ko nije usko specijalizovan u ovoj oblasti. Hvala.
Pa, van toga, to su u suštini bila sva naša pitanja. Naravno, ukoliko neko želi od vas dvoje da nastavi o nekim njima zanimljivim, samo lično pseudo ili smiješnim, samo pseudonaučnim idejama o kojima želi da raspravlja, naravno, otvoreni smo za to. Ali van toga, jedino što sam htjela posljednje pre toga da vas pitam jeste kakvu biste vrstu, da rezimiramo posle cijele ove priče i o potrebi uključivanja javnosti šire u proces naučnog, opšte stvaranja naučnog znanja i u naučne procedure. Šta biste još rekli negde kao savjet inače za ljude koji bi hteli da im bude lakše da ne nužno samo prepoznaju pseudonauku, nego da razviju određenu vrstu kritičkog mišljenja koje će im omogućiti da je prepoznaju i da vide možda ne nužno koji su njeni uzroci. To je teško pitanje. Ja bih rekla da pre bi se orijentisala na ljude unutra. Znači, mi možda nemamo neki veliku mogućnost uticaja, ali ipak možemo da radimo neke stvari. Nismo ni sasvim odgovorni za sve nedaće koje nas snalaze, ali ipak možemo nešto da uradimo. Te je uvek moja poruka za arheologe koji su mladi, studente, da svojim načinima koji su generacijski njima bliži saopštavaju ove naučne poruke kroz medijume saopštavanja koja će biti prijemčiva njihovoj generaciji, što je za mene možda teže nego što je za vas. Tako da ja mislim da je sada važna ta tranzicija, da i na YouTube-u na našem jeziku i na podcastima na našem jeziku postoje sadržaji koji su pronaučni i koji su kritički i koji su dostupni bez toga da vi morate da odete u neku instituciju, što se isto doživljava kao da li je strašno, da li je ta institucija nekakav naročiti autoritet, pa kako ću biti kad tamo odem i tako dalje. Znači, može tu biti neke nedostupnosti određene institucije, a kad su te stvari u etru, mogu biti pristupačnije za ljude sa ove strane. Tako da ja nekako više mislim o tome šta mi možemo da uradimo nego šta drugi ljudi treba da rade. Mi treba ponudimo neki sadržaj koji je konkurentan i po jeziku, načinu na koji govorimo i po sadržaju koji dajemo. A sad kalibrirat ćemo opet to što radimo prema reakcijama javnosti. Tako da jeste neka vrsta marketinga na kraju potrebna. Pa, jeste svakako, s tim što ja zaista mislim da, pritom, evo, Monika i ja stvarno ne preuzimamo nikakvu zaslugu za to, jer mi smo došli na nešto što je već gotov proizvod, da je nešto najbolje što se pojavilo u tom smislu ovaj kurs arheologije i pseudoarheologije koji je profesor Palavestra još, čini mi se, davne 2003. 2004. Započeo. I zašto je to važno? Dakle, ovako za nas lokalno, dakle, počeš od Filozofskog fakulteta, pa i od nekoga, eto, ko je u Beogradu, ko bi hteo da se obavesti o tome, zato što je sjajan način da sebe zaštitite od pseudonauke, upravo da dobijete jedan spektar tih mogućih tema, jer tu se uvek vrte iste teme. Otvaraju se ponekad i nove, ali imate te klasične teme o kojima se zapravo govori na tom kursu i onda vi dođete na taj kurs i onda vam se tema po tema objasni zašto je to pseudonauka. I mislim da je to sjajno. Sad na nekom globalnom nivou imate ta različita udruženja skeptika, imate njihove časopise, recimo Skeptical Inquirer, jedan od najvećih, gde zapravo ljudi naučno, popularno pišu upravo ne samo iz arheologije, nego na sve zamislive pseudonaučne teme, od paranormalnih fenomena, ne znam, lažnih proroka, vanzemaljaca, dakle, otprilike dosije X za skeptike.
I mislim da je to što bih preporučio nekome, dakle ovde definitivno koga zanima arheologija, istorija, dakle da bez obzira na to da li se profesionalno bavi arheologijom i istorijom, da ode na kurs arheologije i pseudoarheologije, da ga sluša onako kao zainteresovani sa strane posmatrač, ili da upravo da se upozna sa tom nekom literaturom i zajednicom, opet je važna zajednica i to sad postoje način, što je Monika rekla, mnogo pristupačniji kroz grupe na, ne znam, Facebooku, ima sad ta grupa Nauka u Srbiji, na primjer, gde imate Centar za promociju nauke, tribine koje se organizuju, koje pokušavaju da budu konkurentne i gde ćete, jer teško je sam čovek da se od nule, kao kroz bilo šta, da sam uzme pa da, gde ćete već naići na neku strukturu koja će vam pomoći da te stvari razumete i da vidite zašto su pseudonauka. Eto, to bi bio moj nešto najbolje što mogu da domislim kao savet, eto. Ok, onda ću ja da budem ta koja će na kraju i da preseče naš razgovor. Hvala vam. Hvala mi na ovim savjetima i hvala vam na učestvovanju i upravo čini mi se da je i ovaj naš projekat neki pokušaj da tome doprinesemo i mislim da, to jest nadam se da će biti prijamčljivo i kolegama i po kojem zainteresovanom ili skeptiku ili fanatiku prema pseudo idejama i njih pozivamo da slušaju i da učestvuju s nama u cele ovoj priči. Tako da još jednom ćemo se zahvaliti i poželiti vam sve najbolje, da se čuvate, budete bezbedni i nadamo se da ćemo se opet susresti u nekim ovakvim razgovorima u nekim drugim prilikama. Hvala najlepše. Hvala vam. Pozivu i srećno sa podcastom. Srećno sa razgovorom. Hvala. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja.